Nada Palko jedna je od roditelja koji su tek danas uspeli da izdvoje vreme i dođu upravo u radosnog detinjstva kako bi upisali svoje dete. Ona kaže da iako je upisivanje deteta u državni vrtić svakako prioritet, obaveze su je sprečile da ranije to učini i upiše 11-mesečnu ćerkicu. Ona ima, sad nema još godinu dana i nema ko da je čuva i eto, jedino to. Nada kaže da je upisivanjem dece u predškolsku ustanovu u radosno detinjstvo rešila mnoge probleme, jer bio je u suprotnom sve bilo mnogo teže. Ne znam kako bi, prva ćerkica mi je odbijena, pa smo je jedva nekako ubacili, posle tako da kako bi, ne znam. S obzirom da radim u dve smene i da nema ko da me menja, ne znam kako bi. U radosnom detinjstvu kažu da i pored toga što nije praksa da se pomeraju rokovi za upis dece, ove godine je to praktično bilo neophodno, jer velika većina roditelja to nije učinila na vreme. U predškolskoj ustanovi zadovoljni su što su roditelji, iako sa malim zakašnjenjem, ipak shvatili da ovu obavezu moraju izvršiti, tako da se broj nepotpisanih izjava za samo jedan dan višestruko smanjio. Efekti su da je ostalo svega nekih stotinak roditelja koji nismo potpisali i njih čekamo do petka u tom naknadnom roku da potpišu izjavu o prihvatanju međusobnih prava i obaveza i da sa ovim petkom, znači to je neki koji je to 15. i 16. jun, završimo celu priču, odradimo upis, pošto je upravni odbor juče završio i verifikovao upis i rezultate konkursa i da očekujemo izveštaj grada, odnosno saglasnost za naknadni upis do tih 20% i da polako, ali sigurno preko leta rešavamo listu čekanja. Iz radosnog detinjstva apeluju na roditelje koji još uvek nisu upisali svoju decu da to učine do petka, kako ne bi došli u situaciju da izgube pravo na upis. Podsećamo da šalter sala predškolske ustanove u ulici Pavla Simića 9 radi svakog dana od 8 do 14, osim srede, kada je otvorena do 17 sati.